Ćao svima! Eto me opet sa vama, danas u malo drugom izdanju, imam šiškice i kosa mi je malo skraćena, tako da malo sam se osvežila, meni je ovako super. Evo, danas snimamo nešto što do sada ovog tipa baš nisam snimila, kao što nekih od vas znaju, bila sam preko praznika u Nemačkoj kod mojih i mnogo sam nakupovala stvari, stigle su nove kolekcije, bila sam i po outletima i tako dalje, tako da ću vam napraviti jedan mali haul. Garderobu vam neću prikazivati zato što je mnogo stvari i ne mogu sve, mislim, ne biste ni vidjeli kako to izgleda, mislim, kamera je jako blizu, tako da, ali verovatno ćete na Instagramu nekad stvari ispratiti, tako da verovatno ću slikati nešto što sam kupovala. Ali evo, par asesuara i par torbica i cipela i tako dalje, sve što sam kupovala, to ćemo sada pokazati. Evo ovako, prema što sam uopšte stigla do Nemačke, ja sam već počela na aerodromu da kupujem u duty free, u mene ne sme tamo čovjek pustiti, zaista. Bilo mi dosadno, imala sam vremena i ušla sam u optičarnicu. Raspametila sam se kakve naočare sve imaju i naravno kupila sam jedne, to su ove Celineove. Dakle, Celine u pitanju. Nisu one skroz velike, nego ove malo manje. Nekako mi nije išlo z lice one velike skroz. Tako da mi ovaj model onako baš se dopao i jako su lepe, jako su tamne, što je super kad je jako sunce. Tako da, oprostit ćete, malo su prljave. ali jako su udobne i super, mi su onako, i za nošenje mi je ovako okej, i lepo mi izgledaju, decentne su i eto, to mi onako, to su mi sada omiljene sunčane, baš ih ono konstantno nosim. Eto, to je to. Onda pre nego što sam otišla u Nemačku, naručila sam online shop u Nemačkoj, vidjela sam jedne patike Michael Kors i jako su mi se dopale jer se ne šnjuraju, ovako izgledaju. Imaju ove nitnice na sebi, dakle, jako su interesantne jer, kao što rekao, nema još njure, nema ništa, lako se obuvaju. Pozadi piše Michael Kors, ispod dole isto piše Michael Kors. Jako su, meni jako simpatične, jako mu lepo izglede. Malo su onako elegantnije jer imaju ove šljokice na sebi. Mislim, stvarno su šljokice, ono, mislim, jesu nitne, ali kad svetlo pali, toliko šljašte, ono, bukvalno. Jako su lepe, meni su se baš dopale i njih sam uzela u online shopu. Tako da, eto, onda sam našla neke, pošto sam ja otišla kreten, upakovala sve neke zimske stvari, kad sam došla tamo, shvatila sam da je tamo baš onako toplije i naravno sam mi trebala neke patikice za tamo. Uzela sam sebi ove Calvin Klein patikice, jako su simpatične, mene su se dopale, onako, bukvalno su jako neutralne, mogu se sve nositi i jako su lagane i super su mi bile, njih sam uzela tamo. Onda sam uzela još jedne patikice, jer ja nikad dosta s patikicama. Ovako izgledaju. Ovo je Yeti Jup. To je ćerka od Wolfganga Jupa koji, mislim, Jup, kako vi kažete, mislim, Jup se izgovore, su Nemci. Ovako izgledaju, jako su interesantne. Ono je, inače, nakit dizajnira, ne znam kad je krenuo cipra da dizajnira, iskreno. Jako su interesantne, imaju ovdje cvetiće i tako da, jako su udobne. Nisam isto uzela. E, onda sam prekriče. Uzela u CCC, već sam ih uspjela da ih ispriljam mnogo, izvinite što nisam se ga očistim, ove ovako cipelice, jako su udobne, kožne su, marka je Lazotski, jako su ovako udobne i nisu nešto ni skupe, 4000, s obzirom da su kožne, uopšte nije skupo, sorry, sad sam morala da ih bacim. E, onda sam našla u Nemačkoj još jedne ovako malo elegantnije, ovako izgledaju. Dakle, u pitanju je, ne znam kako se marka zove, iskreno, nemam pojma, nikad čula. U nekoj radnji sam ih uzela, bile su snižene na 59 evra, bile su 79, dakle, koža je u pitanju, jako su, elegantne su baš, klasično elegantne cipelice. Sviđa mi se što ima platformu onako, a ipak su ovako prilično elegantne. E, onda, moja bolest, sad imam više bolesti, ali ovo je od krupnih. Vidjela sam, bila je jedan ranac Guessov koji mi se jako svidio, bio je i u Beogradu, međutim bio mi nešto preskup. I vidjela sam ga i u outletu u Holandiji i morala sam da ga kupim. Ovako izgleda ranac Guess, malo je veći, može svašta da stane u njega i veliki tablet i svašta nešto, znači stvarno je super. Ja ga obožavam, dakle nisam ga skidala, ono bukvalno s tim sam i doputovala. Mnogo je sladak i baš mi se dopada i baš sam sreća što ga imam, jao, mnogo je lep. Evo ovako, onda sljedeće, šta sam još uzela? A da, bila sam naravno, da, ovo sam uzela juče, u Shoe Staru, tu torbu sam vidjela već pre, ne znam, neko izvjesno vremena, jako mi se dopalo, ovako izgleda. Ima ovaj dugačak za crossbody, mislim da je ovo neka verzija
to koje su imali prošle godine, mislim ovu, ali zadnja mi je ostala, ako mi se dopala, nju sam uzela. Ove, baš mi je onako interesantna, eto nju sam kupila u Šustaru, nije nešto bila iskupa, 4000 koliko je bila. Ove, tako da vrlo, vrlo povoljna. E, onda što se tiče šopinga konkretnog, dakle bila sam ovaj, naravno u Michael Korsu, kupila sam jedan Michael Kors novčanik, ovako izgleda, jako je lijep, dosta može da stane u njega, jako je elegantan, onako kao krokodil koža, onako crni, ovaj, taj mi se jako dopao. Onda sam kupila još jedan novčanik koji sada više nosim nego ovaj, ovako izgleda. Ima kao zip i svašta može da stane u njega. Imate i pregradu za kartice, za sve. Sviđa mi se što ima ovu ručku, to mi jako treba kad tražim po torbi, to mi baš znači. Tako da mi se ovaj Michael Kors novčanik jako dopao i jako sam srećna što ga imam. Kupila sam Michael Kors neseser za torbu, uvijek, meni uvijek treba neseser, ovaj, dosadili sam stavljeno neke crne srebrne, baš sam tela ovakav neki, ovaj mi se baš dopao i taj sam uzela, ovaj, nije nešto mnogo velike, dakle ne možete da stavite četkice nešto, ali za sve sićarije te zaista dovoljno mjesta ima, tako da mi je on super. Najskuplju stvar u Michael Korsu koju sam kupila, sada opet, naravno šta bi je kupila nego torbe. Ovako izgleda Michael Kors torba koju sam uzela, ima ovakve ručkice, jako je lijepa, jako je elegantna, jako je lijep materijal. Ovaj, nije, deluje sad ovako velika, ali uopšte nije toliko velika. Ovaj, i mogu vam reći, baš sam srećna što ima. Malo je teška što se meni tiče, kad je prazna je dosta teška jer baš onako grub materijal. Ovaj nije koža naravno, oni ne, mislim da što nisu primjerili imaju kožu, možda imaju, ali one baš baš skupe. Ovaj, tako da, ovaj mi je jako lepa i baš sam srećna što imam, baš sam srećna zbog ove torbe. Naravno, bila sam i u Primarku, dakle, kod mene u Belgiji, blizu mene, pošto sam ja na tromeđi Holandije, Belgije, Nemačke, ima Primark. Ovaj, inače, volim da kombinujem jeftine skupe stvari. Ovaj džemper mi se, to je Dux, mi se jako dopao. Evo ovako izgleda, piše Beauty Queen na njemu. Ima ove resici ovdje i ove male ovdje. I jako interesantan kad ga nosite, verujte da sam ga uz košnu jaknicu i farmerice, patikice non-stop nosila tamo i baš mi onako super, pošto je bilo onako malo i toplo, ni toplo, ni hladno, tako da je idealan, zato bio jako mi se dopao i bio jako jeftin, nešto 12 evra nešto sam platila, tako da je baš, baš povoljan bio. E, onda sam bila i u Gucciju, da, volim da kombinujem jeftinu skupu, tako da sam nosila Prima džemper, a preko toga Gucci šal, tako da sam ja ono baš iskombinovala. Evo, uzela sam ovu Gucci maramu, ovaj, imam takvu svetlo-sivoj boji i baš je volim i uzela sam i ovu. Tako da, ono, sviđa mi se što ima onako faktički dva lica, možete i ovo tamniju u svetliju stranu da nosite. I ovaj, obožavam ga, tako da, jeste, za sad više nije, ali za sljedeću zimu će biti idealan. Mada mi nekako iskreno, kad je malo hladnjikavo, čisto preko ramena da se baci, to mi je okej, neka varijanta kad nosite nešto golih ramena. Tako da može možda eventualno i neki hladno letnje veče da služi da me ugreje. Evo ovako, onda što sam još kupila, čekajte da vidim, bože, da, kupila sam tonu kozmetike, a da, još nešto, kupila sam nešto što vam neću otkriti, ovo je mali poklon za moju bratanicu Mariju, koja puni 17 godina, dakle, dobila isto nešto lepo iz Michael Korsa, neću da otkrivam šta, ali ovo je jedan lep poklon za nju, tako da, otprilike mislim da zna ono šta će biti. Evo ovako, što se tiče kozmetike, bila sam oduševljena kod mene u gradu se otvori novi tržni centar gdje imaju Kiko, dakle Kiko Milano, volim njihovu kozmetiku, stvarno su super sjajeve, generalno imaju highlightere odlične, kupovala sam mnogo šminke, ali baš, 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 ne znam, znači ogromno, dosta sa stvari sam pokupovala i sjajeve, ruževe, senke, svašta nešto, ali bukvalno svašta nešto. Ovaj, bila je neka akcija 2 plus 2, dakle ako kupite dva proizvoda, ako kupite četiri proizvoda, dva jeftinije dobite gratis, naravno. Ja sam po 5-6 puta ušla i sve pokupovala, više nisam znala šta da kupim, bukvalno. Mnogo mi se sviđa ambalaža, ovako recimo izgleda ovaj, njihov sjaj, koji je onako meni fantastičan, njegov, evo sad ga nosim, ovaj, obožavam njihovu kozmetiku, dakle, ne znam, sad da otvorim nešto, čekajte da vidim šta imam ovdje, šta je ovo. Aha, okej. Okay. Evo, samo da vidim da li će ovo htjeti da se otvori.
Bolje ne, zato što će mi se rasuti, bolje da to ne radim, ali mislim da sam stavila na Instagramu sliku, da ima na Instagram, da idite na moj Instagram, imate sliku onog što sam kupila, raspakovano čak sve ako vas baš zanima, Instagram Nataša, Nataša sa sh, tačka Jovanović sa ch na kraju, tako da pogledajte, tamo ima baš slika kozmetika koju sam kupovala. I naravno kad sam se vraćala, opet nisam mogla da odalim duty free-u, i to u avionu, nekako mi je bilo dosadno. I jedan od mojih omiljenih parfema koje godinama već obožavam i koje zaista volim, pogotovo leti da nosim, je Paco Rabanne, znači običan Paco. Meni je unisex je parfem, dakle i za muškarce, za žene, ja volim taj neki vrsta, onako da citrus miriše, obožavam ovaj parfem, bio je nešto baš jeftino, ono 19 evra, nešto baš smešno, ali ga baš dugo nisam koristila i baš sam se bilo oduševila kad sam ga videla da ga ima u avionu, tako da sam i njega kupila. Eto, to bi bilo otprilike to, da, kupovala sam još neke, ne znam, garderobe, kao što rekao, to ću vam možda na Instagram pokazati, garderobu i u Primarktu i u H&M-u, H&M ima totalno druge stvari nego ovde, danas je bilo H&M-u kod nas. Dakle, nema bukvalno ništa od nove kolekcije koje što imaju tamo, dakle, ili će još to stići ili neće stići, ne znam, ali zaista sam primetila da mnogi one najosnovnije stvari nemaju kao što imaju tamo, tako da sam baš dosta pokupovala. I u Zari sam kupila jednu prelepu bluzu, videla sam i ovde, ima i ovde, to ću vam sve pokazati na Instagramu, tako da eto, možete tamo da me zapratite i vidjet ćete šta sam od garderobe kupila. Ništa, to bi bilo to, vidimo se sljedeći put, ljubim vas, ako vas nešto zanima vezano za cene ili nešto, slobodno mi pišite dole u inbox, rado ću vam napisati i eto, to bi bilo to, ništa, čujemo se, vidimo se, do sljedećeg puta, ćao!